Prve nedelje oktobra je, kao što znate, tradicionalno već posvećena deci, manifestacijom Dečja nedelja, kroz veliki broj aktivnosti, namenjenih upravo deci, a radi unapređenja kvaliteta života dece, poboljšanja položaja dece u porodici, školi, okruženju, zaštite dece od nasilja u svakom obliku, bezbednosti dece, sa ciljem tokom cele godine deca budu centar naše pažnje i brige. Ove godine program aktivnosti obražavanja Dečje nedelje odvija se pod motom Moje pravo da živim srećno i zdravo za odrastanje bez nasilja, što podrazumeva stvaranje još boljih uslova i za siguran i bezbedan rast i razvoj sve dece, ispunjen ljubavlju, druženjem, razumevanjem, podrškom, podsticajem i tako dalje.